Bliže nam se praznici, slave i proslave i pokazat ću vam recept za puslicu tortu koja je jedna od najlepših, ako ne i najlepša torta. Ja sam recept pojednostavila, tako da vidjet ćete, uspeće vam sigurno i veoma se lako pravi. Potrebno nam je 8 jaja koja ćemo odvojiti žumanca od belanaca. Za koricu, nju prvo pravimo, ja je pravim uveče i tek sutradan ujutru ređam tortu. Mutite belanca, vodite računa da ne upadne, malo žumanca ako upadne, neće da vam se umuti. U početku mutite na prvoj brzini, ovako ubrzavate i kad se lepo zapene belanca, počinjete da dodajete šećer kašiku po kašiku, može i po 2 kašike. Lagano mutite i dodajete šećer. Muđenje ovog belanca dugo traje, ali to je najvažniji deo pravljenja ovog torte. Mnogi žene mi se žale da ne mogu da naprave koricu za puslicu kao ja, ali gledajte, pratite uputstva i ispašće vam super. Znači, dodajemo sok od pola limuna i malo soli u prst. Šnee je gotov sa mućenjem kad potpuno površina počne da sija. Vidite kako lepo sija, sad ću da vam pokažem. I naš šnee je gotov. Lek za šporet sam obložila papirom za pečenje. Korice ne pečemo 2 puta, ja samo jednom pečem. One se u stvari i ne peku, one se suše. Lagano stavljajte kašikom i ne pritiskajte da se šnee ne splasne. Evo sad smo pred krajem ređanja, ispraznite sve ječinije. Znači, u šnee idu samo belanca, na vrh prsta soli, 500 g šećera i sok naceđen od pola limuna. Lagano poravljajte, nije to bitno uopšte da bude sadno. Ja pravim domaće kolače koje imaju predivan ukus. Meni ovaj baš da izgleda nešto perfektno, nisam poslastičar stvarno, a i ne volim poslastičarske torte. Ovo je prava domaća torta, ukus je nezamenljiv. Pokušajte, napravite. Uključite rernu da vam se zagreje na 200. I onda stavite, odmah smanjite između 120 i 150, znači oko 120-130 neka bude temperatura, ima da se peče 120 minuta, znači 2 sata. Sad pravimo krem. Osam žumanca umutimo sa 6 kašika šećera, 3 decilitra mleka i 2 kašike brašna. Može da stavite i 3, da vam ne bude retko. Dodajemo 2 vanile. I sad lepo to sjedinimo mikserom da nema grupice. Skuvat ćemo ga na srednjoj temperaturi, na laganoj vatri uz neprestano mešanje, da vam to ne prikazujem. Uskuvani krem, vruć, sipate 300 g mlevenih oraha. Umutite žicom, ali ja imam problem, posle nećete izaći iz ove žice. Nego nema veze. Stavite jedan margarin koji je na sobnoj temperaturi, lepo ga ušuškite i ostavite sa strane da se lepo on rastopi. Pre mazanja torte umutit ćemo krem mikserom kratko. Evo je naša korica,
Sušila se 2 sata, znači rekla sam vam na 122 sata, ja isključim onda i cele noći stoji u toploj redi. Slušajte kako šuška, ona se zove sem puslica, zove se i šuškavac torta, zato što njene korice ovako lepo šuškaju. Ako vam pukne, ne brinite ništa, to se ništa posle ne vidi. Ona je toliko lepa, suva, nigde ne pušta belanac sa strane. Pogledajte, korica je stvarno perfektna. Ovamo ćemo sada umutimo šlag. 4 šlaga nam trebaju. Ja uvek kupim kesice, nekako mi tako najlepše ispadne, najsigurnije. Po uputstvu sa kesice umutite 4 šlaga. Evo ga, lepo šlag, čvrst. I sad ćemo da mažemo. Znači, pekli smo samo jednom, presekli smo koricu na pola i dobili smo 2 korice, sasvim je dovoljno, vidjet ćete, torta je baš bogata i velika. Evo ga krem, umutili smo ga kratko mikserom, onaj margarin koji smo stavili. Preko korice ne prskamo nikakav sok ni mleko. Znači ne prskamo koricu. Stavljamo odmah krem. Polovinu krema. Podelili smo ga na 2 dela. Onako rasporedite pomalo po korici, nije ništa naročito bitno, ni strašno. I sad ide šlag. Stavite šlag lepo da pokrijete fil. Otići će vam manje od polovine šlaga, jer vam više treba za odozgo. Evo, lepo poravnjajte i stavljamo sad drugu koricu. Imamo 2 korice koje su lepe, nisu mnogo tanke. Opet stavljamo onu drugu polovinu fila, s tim što ja malo sa strane namažem i fil lepo pokrijem bočne strane torte. I onda i ona zadrži vlažnost i sočna je i lepa. I sad mažemo šlagu sa strane, sa jedne strane, sa druge strane i odozgo. Ovu sam tortu pravila svom unuku za rođendan, to je tražio. Kaže da mu se dosadile kupljene torte i da nikad ne mogu da budu ukusne i lepe kao bakina torta. Ja ću malo da je ukrasim sad. Tu odozgo posle naravno i vatromet, i svećice. I uz lep provod torta uveseli goste. Ove parčiće od korice mrvice sam iskoristila da malo ukrasim odozgo tortu i to je po meni sasvim dovoljno. Evo, torta je gotova, pogledajte, napravite sebi, svojoj deci, svojim unucima i uživajte. I zdravi mi bili, voli vas vaša kuhinja na raskršću.